Nalazimo se na 7. makrofestivalu u Rumi. Sa nama je, možemo reći, predsjednik žirija, Mirko Trifunović Perišin. Kako si? Ne znam kako je Mirko, ja sam Marko i dobro sam. Marko si dobro, Marko. Dobro sam, da. Ja se mislim u glavi nešto, zašto Perišin, ali to sam te već jednom pitao. Ali sam zaboravio. I onda Marko, Mirko, Zoki... Pazi, ime nije uopšte bitno. Bitno je taj nadimak u celoj Srbiji, pa i šire sam poznat po nadimku. Inače, to je jedna muzička tradicija, otac, deda, koji mi se zvao Periša, pa onda to ide s kolena na koleno. Periša, Perišin, Perišin. Pa idemo dalje tako sa nadimkom. Eto. Dobro, deki. Ma ništa, Zoki. Tako... Evo, da te pitam, Dragane, jesi dobro? Milane, super je. Ti, dobro si. Evo, nije loše, ja kao ovaj Jasmin. Znači, Perišin je bio neki tamo deda koji svirao šta? Jeste, koji je svirao violinu, po moj čale harmoniku, pa sam ja počeo violinu, pa harmoniku. Jedna muzička tradicija, ja nastavljam i mislim da ide lepo. Dobro, lepo. Što se tiče Akro festivala, evo samo kratko par rečenica, ti si predsjednik žirija, svake godine, odnosno svaki put je festival sve bolji, bolji, sve jači, jači, sve više učesnika. Kako se tebi čini? Pa, pre par godina sam prvi put bio ovde i bio sam član žirija. I tu sam napredao, ajde tako da kažem, i došao sam do ovog, mislim da je, ne znam koji, već 7. po redu festival, i došao sam do tog stadiuma gde sam, naravno, nosim akreditaciju, predsednik žirija. Predsedniče? Predsedniče, mislim, poštujte me, šalim se, naravno. Hoću da kažem da ono što mogu sada da vidim na početku večeri, ima dosta kandidata i već znamo od ranije da je dosta bilo tu kvalitetnih pevača. I mislim da će večeras biti jedan poseban lep festival. Da. Inače si učestvovao na festivalu i sa nekad tvojim pesmama, kao aranžer, to najviše radiš, je li tako? Da, da, jesam učestvovao, ove godine nisam, ali za sledeći ćemo već malo da poguramo da nas bude više. Tako je. Hvala puno Marku Trifunoviću Perišinom i naravno družimo se na budućim festivalima. Hvala Milane. Ćao Dragane. Molim.